Za najbolje fudbalske dresove i NBA dresove posetite stranicu aliexpressjoe.com, link je u opisu klipa. I čak ako niste zainteresovani za ovo, obavezno kliknite na taj link u opisu klipa da biste mi pomogli da ostanem sponsor sa njima. Stvarno su kvalitetni, imaju kvalitetne dresove, kvalitetne replike i NBA timova i fudbalskih ekipa, tako da ako želite neki dres, ovo je pravi sajt za vas. Pozdrav svima i dobrodošli u novi klip na kanalu. I kao što vidite, znači ovo je jedno malo kratko obavještenje o novom serijalu, znači koji planiram da uvedem na kanalu, o čemu se radi. Radi se o tome da sam dobio veliki broj poruka da, znači, da snimim kao tricky army ili tako nešto, kao stex army ili tako nešto, znači da ja reagujem na vaše neke poteze iz stvarnog života. To bi stvarno bilo super, ali pošto to tricky radi, ja stvarno nema šanse da to radim ja. Znači neću da mu kradim kontent i tako to, znači ne bih da ga kopiram. Ali sam smislio nešto drugo, a o čemu se radi, znači evo sad ćete saznate. Planiram, znači kao on tako da radim, ali planiram da radim poteze iz igrice koje se znači vi odrade. Znači poteze iz igrice iz NBA 2K14, 15, 16, 17, 18, čak i možda NBA 2K13 ako neko igra. Znači da li su to neki ankle breakeri, zakucavanja, trojke za pobjedu, šutevi za pobjedu, apsolutno je nebitno. Znači bitno samo da je super, da je cool i da je zanimljivo. To je sve što treba da znate što tiče tog prvog dela. Drugi deo je da klip mora da bude kraći ispod 10 sekundi. Znači 10 sekundi neki maks za taj neki poziv ili za kucavanje, šta god. Znači preko toga stvarno neću da idem i neću da priznam takve klipove. I naravno, drugi deo te druge opcije, da tako prilike nešto, je da morate da snimite to Frapsom, Bandcampom ili nekim drugim programom za snimanje. Desktop ili tako kako god. Znači ne telefonom ili tako nekim stvarima, znači isključivo desktop i program za snimanje, da li je to Fraps, Bandcamp ili šta god. 90% vas iskreno i snima za YouTube, znate sve o čemu se radi. Ako neki od vas ne znaju, a imate znači stvarno dosta tutoriala na internetu, tako da obavezno to pogledajte, nije uopšte teško. Tako da, eto, to je to. Na svakih nedelju dana izbacivaću klip, znači imate nedelju dana do sljedećeg ponedjeljka da mi pošaljite vaše poteze, top 3 poteza, dobit će ili reklamu ili pozdrav, šta god znači oni žele. Tako da imate nedelju dana, ako već imate neke poteze, obavezno mi šaljite, šaljite mi isključivo na Facebook stranici, ne Instagram, ne moj privatni Facebook profil, moja Facebook stranica, znači imate link u opisu, tamo mi šaljite. Ja ću za nedelju dana da vidim koliko vas znači poslalo. Izabrat ću sigurno nekih 20-30 poteza, znači nekih vaših poteza, sve zavisi koliko je vas mi to šalje, ako nemam pojma ni ja. Tako da, eto, nadam se da ovdje bude super, da se bude super podržan serijal, tako da ako vam se sviđa ovaj serijal i ova ideja, obično stavite like. I da, najvažnije mi pišite dole u komentarima kako da nazovem ovaj serijal, znači vaše neke ideje kako će da bude naziv serijala, je to najbolja ideja, dobija pozdrav, znači u sljedećem klipu. I da, to je to, pozdrav!